Dobar dan, poštovani dragi pratioci, poštovani dragi prijatelji. Kao što sam i obećala, danas ću pokušati da objasnim, odnosno da prikažem kako to izgleda nasilje nad muškarcima, a posebno kako to izgleda institucionalno nasilje. Sad ne znam da li vi ovo dobro vidite, ja ću probati ovako malo da se distanciram ovde. Ne znam, mislim da se neće dobro videti, ali nažalost ja sad nisam u mogućnosti tehnički to bolje da vam prikažem. Razmišljala sam da uzmem stalak neki, sve ću obrazložiti i objasniti kako ovo izgleda. Dakle, ovo je jedan vid, sad ovo će nam Igor preokrenuti ako bude uspelo da se obrće, pošto on to zna da radi, možda svetlo malo, da ne znam. Ovo je jako, ovo je malo svetlije, ne znam. Nisam pametna, ja se u tu tehniku baš nešto ne razumem. Ali, što bi moj sin rekao, mama, bitno je ono što pričaš i bitna je suština, mani se šminke. To mi je stvarno rekao, da se manem šminke i da se skoncentrišem na suštinu ovog ogromnog problema koje trese Republiku Srbiju. Sad ću ja obrazložiti i objasniti šta je institucionalno nasilje. Vi ako se ne čujem dobro, vi mi javite, ali nisam to jedino spremila. Spremila sam i ovo. Stop nasilju nad muškarcima. Sad to ne znam kako se vidi. Rukopis mi je očajan, ali tu je ispisana suština koji su sve oblici nasilja nad muškarcima. I ja ne znam šta bih pre, iskreno da vam kažem, ali razmišljam da se prvo baziramo na institucionalno nasilje. Evo ovako. Mada ovo je sve obrnuto, bar ja vidim obrnuto. Dobro, to će nama Igor u montaži namestiti. Sad ćemo da pričamo malo o situaciji u našim institucijama koje su, nažalost, okupirane. Pre svega, dakle, pre nego što krenem da pričam i da objašnjavam sve vezano za ovu problematiku, ja bih pre svega rekla nešto, odnosno pročitala bih zakon iz člana 197 porodičnog zakona koji govori o tome šta je to nasilje u porodici. Ovo nam je bitno da bismo se dalje nadovezali na ovo. Dakle, član 197 porodičnog zakona kaže sledeće. Nasilje u porodici u smislu ovog zakona jeste ponašanje kojim jedan član porodice ugrožava telesni integritet, duševno zdravlje ili spokojstvo drugog člana porodice. Nasiljem u porodici u smislu stava 1 ovog člana smatra se naročito nanošenje ili pokušaj nanošenja telesne povrede, izazivanje straha pretnjom ubistva ili nanošenja telesne povrede članu porodice ili njemu bliskog licu, prisiljavanje na seksualni odnos, navođenje na seksualni odnos ili seksualni odnos sa licem koje nije navršilo 14 godina života ili nemoćnim licem, ograničavanje slobode kretanja ili komunikacije sa trećim licima, vređanje kao i svako drugo drsko, bezobzirno ili zlonamerno ponašanje. Članovima porodice u smislu stava 1 ovog člana smatraju se supružnici ili bivši supružnici, deca, roditelji i ostali krvni srodnici, te lica u tazbinskom ili adoptivnom srodstvu, odnosno lica koja vezuje hraniteljstvo. Zatim, lica koja žive ili su živela u istom porodičnom domaćinstvu, vanbračni partneri ili bivši vanbračni partneri, lica koja su međusobno bile ili su još uvek u emotivnoj ili seksualnoj vezi, odnosno koji imaju zajedničko dete ili je dete na putu da bude rođeno, iako nikad nisu živeli u istom porodičnom domaćinstvu. Na ovaj način, kako je ovde definisano, mnoge sigurne, nesigurne ženske kuće zloupotrebljavaju ovaj deo, dakle ovog člana koji kaže vanbračni partneri ili bivši vanbračni partneri, dakle ili lice koja su međusobno bila ili su još uvek u emotivnoj vezi. Dakle, oni na ovaj način faktički mnogo toga stavljaju u krug potencijalnih muškaraca nasilnika i tako da ako ste sa nekim bili nekada
vi, kažem, pričamo o muškarcima, pa i mislim i o ženama, ali suština je ta da ukoliko ste nekada bili sa nekim u bilo kakvoj emotivnoj vezi, nebitno što je to prekinuto i okončano, oni uvek mogu da se pozivaju da svaki akt koji bude, da kažemo, prijavljen kao neki akt nasilja, oni će da podvedu pod nasilje u porodici. Zašto je ovo problematično? Zato što su ova dela iz oblasti nasilja u porodici uvek teže u smislu kvalifikacije pravne, shodno tome su i kazne koje su zaprećene, da kažem, strožije u odnosu na neka druga krivična dela i bila bi, da kažemo, blaža sankcionisana da nije u pitanju nasilje u porodici. Sad, kako je ovo definisano tako, da kažemo široko, onda vam je jasno da svašta i svako u tom nekom kontekstu može da prijavi nasilje u porodici, dovoljno je samo da tvrdi ta neka strana da je tu postoje nekad neki emotivni odnos. Tako da, eto, ja sam htjela na brzinu da vam iščitam, pa sam se malo povremeno zapucala, ali to je u suštini, dakle, član 197. Šta sve kaže? Nanošenje ili pokušaj nanošenja telesne povrede, izazivanje straha, pretnjom ubistva ili nanošenjem telesne povrede članu porodice ili njenog bliskog lica. Zatim, sve ostalo što sam navela, da sad ne bih ponovo čitala, ali vi svakako možete da pročitate član 197 Porodičnog zakona. E sad, imajući to u vidu i znajući šta je nasilje u porodici, ja dajem jedan primer kako bi mogla dalje da se nadovežem na ovo što sam ovde crtala. Samo ću da ostavim ovaj zakon ovde. Moment. Znači ovako, imamo institucionalno nasilje nad muškarcima, nad očevima. Šta se dešava i ko može da vrši institucionalno nasilje? Institucionalno nasilje mogu samo da vrše ljudi, osobe, ja kažem ljudi, ne ljudi, koji se nalaze po institucijama i koji odlučuju ili koji imaju određenu nadležnost u tim institucijama. Pa sad idemo redom. Znači, to može biti policija, to može biti centar za socijalni rad, to može biti tužilaštvo, osnovno i više javno tužilaštvo. To svakako može biti i, kad kažemo centar za socijalni rad, tu sam isto navela, može svakako biti i ministarstvo, odnosno pokrajinski sekretarijat. Kad kažem ministarstvo, ovde sam napisala svakako ministarstvo za brigu o porodici i demografiju. Zatim osnovni sudovi, viši sudovi i apelacioni sudovi. Kakvi sve oblici mogu biti nasilja? Oblici, dakle kako oni to ispoljavaju i kako vrše to nasilje, je pasivno, može biti pasivno, kada ne reaguje, evo tu sam stavila, znači, sad ne znam, malo je ovo nezgodno, ali ja sam, dakle, pasivno nasilje, kada ne reaguju na prijavu nasilja, znači nereagovanje na činjenice da postoji nasilje u porodici, recimo savestan otac prikaže određene dokaze o tome da dete trpi nasilje od strane majke i oni ne reaguju na to. Zatim, to je znači pred Centrom za socijalni rad. Oni na taj način krše i Ustav Republike Srbije i Porodični zakon i Zakon o sprečavanju nasilja u porodici i Konvenciju o pravima dece, konvencije o pravima dece, zatim kao i Evropsku konvenciju o osnovnim ljudskim pravima i slobodama. Znači, nereagovanje na činjenice, zatim negiranje od strane Centra za socijalni rad da postoji nasilje nad detetom, odbacivanje krivične prijave kada govorimo o pasivnom nasilju, institucionalnom pasivnom nasilju pred tužilaštvom, znači odbacuju krivične prijave ili neće da se bave tim krivičnim prijavama, dakle ne reaguju uopšte na to nasilje. I kako može sud da vrši institucionalno nasilje? Tako što isto odbacuje tužbe ili neće da postupa, posebno neće da postupa onim rokovima kratkim. Sud je dužan da u roku od 8 dana, od dana kada vi podnesete tužbu radi zaštite od nasilja u porodici, zakaže prvo ročište i da ta ročišta zakazuje tako da na neki svaki, to nije propisano zakonom, ali ovih 8 dana jeste propisano, ali šta je propisano? Propisano je hitnost postupka. Tako da to je isto oblik i vid
pasivnog ponašanja i pasivnog institucionalnog nasilja. Zatim, postoji mogućnost i postoji način takođe i da institucije, vrše aktivno protivpravno ponašanje, odnosno aktivno institucionalno nasilje prema jednom savesnom ocu, pa i prema tom detetu svakako. Kako se vrši aktivno protivpravno institucionalno nasilje, mada svako institucionalno nasilje je protivpravno, tako da nema potrebe da kažem protivpravno, ali mogu da kažem aktivno protivpravno ponašanje. Lažne prijave koje su skrojene ili u tužilaštvu ili pred Centrom za socijalni rad ili pred policijom i kada nakon toga institucije te lažne prijave procesuiraju. Odnosno procesuiraju tog čoveka, ni krivog ni dužnog, mučenika koji je na pravdi Boga dobio neku lažnu prijavu, odnosno lažnjaka, i nakon toga je dobio fabrikovan, neosnovan sudski proces. Pre svega u tužilaštvu proces, pa nakon toga sudski proces. I najgore od svih, apsolutno najgore od svih institucionalnih nasilja, jeste jedan perfidan oblik, kao što sam ovde naznačila, perfidno nasilje institucija. Kako i zašto, sad ću vam objasniti. Kada institucijama ne uspe ovo prvo i ovo drugo, dakle kada ne reaguju na nasilje, a otac je uporan da zaštiti svoje dete, pa kada ga lažno prijave, pa opet ni tu ne dokažu da je on mučenik kriv, pošto nije kriv i nije vršio nasilje, onda dolazi najgore od svih, dakle treći stepen nasilja, perfidno nasilje od strane institucija, proglašavanje oca zaštitnika za nasilnika i agresivca. Znači imamo oca koji je prijavljivao nasilje, nisu reagovali na nasilje, njega su optuživali da on je neko nasilje nekad vršio, nekad, bilo kad, znači lepeza je prevelika mogućnosti, i onda kažu da to što otac prijavljuje nasilje nad detetom, ili mu dete faktički trpi nasilje, da to predstavlja zapravo nasilje. Znači to je jedan perfidan, podmukao oblik institucionalnog nasilja. Tu imamo zloupotrebu službenog položaja Centra za socijalni rad, zloupotreba službenog položaja tužilaštva, nesavestan rad sudija i zloupotreba službenog položaja sudija i tako dalje. Dakle, proglašavanje oca, koji je inače zaštitnik tog deteta i verovatno jedini, ne verovatno nego sigurno jedini zaštitnik tog deteta, proglašavanje tog oca za nasilnika i agresivca, jer je šta? Štitio svoje rođeno. To vam je situacija koja je prestrašna u našim institucijama. To je eskalacija bezobrazluka i institucionalnih nasilnika. Perfidno, ja bih rekla i pokvareno, ali šta je problem u cijeloj toj priči? U njihovim rukama je apsolutno sve to. Sad, šta je cilj? Ja opet se vraćam na cilj. Kao što postoji cilj profeminističke agende, njima nije cilj da zaštite ženska prava, njima je cilj nešto drugo, o tome ću pričati, samo sam opet rekla idemo polagano, neću da previše brzam u cijeloj ovoj priči, mada evo kako sam brzala, malo pre sam na brzinu pročitala taj član porodičnog zakona, ali htela sam da vam nekako sve sročim, da ne bih bila suvoparna i naporna, ali šta je suština i šta je cilj ovog institucionalnog nasilja? Odvajanje deteta, odvajanje oca od deteta ili deteta od oca, kako god, satiranje muške figure da dete ostane bez zaštite, jer zlikovcima trebaju deca koja će da izrastu u degenerike i treba im degeneracija ove, da kažem, mlade populacije koja će kasnije, kad stasaju neke ljude, neće biti ni za šta. Tako da, to je to. Znači, vi kada proglasite oca za nasilnika i agresivca, to vam je prvi korak, odnosno neki korak, nije prvi, to vam je već neki korak dalje, nadalje, da oni dođu do svog osnovnog cilja i odvajanje deteta od oca, takozvano, kako mi to kažemo u praksi, takozvano janjičarenje,
Naravno, tu je u pitanje prestrašna diskriminacija i očeva i dece, a ovo da se ne pitate zašto, ako se pitate ovo zašto sam ove stavila, to su crne tačke, koje na početku budu male, a onda, to je simbolika, a onda na kraju eskaliraju o ovakve ogromne crne tačketine. Tako da, to je to, otprilike, ko može da vrši institucionalno nasilje? Institucionalno nasilje vrše oni koji sede po institucijama, oni koji su se uguzičili u institucije i oni koji su sebi dali za pravo da ukidaju roditeljima njihovo ustavno pravo iz člana 65 Ustava Republike Srbije. Idemo dalje. Dakle, to je samo jedan od segmenta nasilja, ali da ne postoji ovo nasilje, ne bi moglo ni drugo nasilje da se dešava u kontinuitetu. Kako institucije sprovode nasilje, tako i osoba koja direktno vrši nasilje ili vršila je nasilje, njoj se daje vetar u leđa za dalje, jer vidi naravno da institucije je navodno štite. Idemo sad sledeće. Ovo isto, ne mogu da se pohvalim rukopisom, nemojte da mi zamerite, ali što bi moj sin rekao, mama, bitna je suština, nije bitna šminka, bitno ono što pričaš, i jeste, dete je u pravu. I evo, ja sam ovo juče pisala, jeste da je malo ovako možda nabacano, trebala sam napraviti verovatno u krugu, pa onda napraviti, ali dobro, ima vremena, sad sam sebi dala ovu ideju, pa mogu da napravim, ja sam za to i da se napravi neka tribina, o tome šta centri za socijalni rad rade i kako se ugrožavaju osnovna prava dece. Stop nasilju nad muškarcima. I muškarci imaju isto pravo kao što imaju sva živa bića, pa i žene, je li tako? Tako da nasilje je nasilje. I taj ko vrši nasilje, odnosno ili ta koja vrši nasilje, ona može da bude, odnosno to stvorenje može da bude i pola muškog i pola ženskog, tako da zapravo ne postoji razlog da mi ne govorimo o tome da i muškarci trpe nasilje. Ne kažem, ja opet se nadovezujem na priču od juče i od prekjuče, ima mnogo žena koje trpe nasilje, to niko ne spori, nažalost tako je, ali ima i mnogo muškaraca koji trpe nasilje. Koji su oblici nasilja? Sad ćete se vi svi muškarci zapitati, kad vratite film unazad, kad se setite sa prvom devojkom kad ste bili, pa, jel tako, kroz život, šta vas je sve susretalo, da li ste ikada nešto od ovog doživeli? Hajde malo da pričamo o nasilju koje sprovode žene. Pošto sigurne ženske kuće samo govore kako žene trpe nasilje, kako su one trpele, ne kažem, ima, ali ima i muškaraca koji trpe nasilje. I ne samo to, nego oni počnu da trpe još gore nasilje kada im deca trpe nasilje, pa kad krenu to da prijavljuju. A kako i zašto, to ću u toku razgovora probati da vam nekako objasnim i da sročim, a opet da gospođe i ženturače iz raznih nesigurnih kuća to ne shvate kako ne treba. Dakle, idemo ovako. Oblici nasilja. Šta sve može biti nasilje? Psihičko nasilje. Dakle, žena vrši psihičko nasilje nad muškarcima i to nasilje je najviše zastupljeno i prisutno. Prisutno je gotovo u nekim porodicama gotovo svakodnevno. Vređanje, to šta se podrazumeva, šta sve spada u psihičko nasilje, to je vređanje muškarca i omalovažavanje njegove ličnosti. I ličnosti njegove porodice, njegove familije, njegove rodbine. Pa ću sada, da kažem, citiram, parafraziram, šta to sve može biti. Meni je sad ovaj deo malo teži, pošto ja ne volim čak ni u nekim citiranjima takve stvari da izgovaram, ali da bih ja to predstavila vama ovako bolje, onda moram da se služim zaista istinskim rečima koje sve mogu da se podvedu pod psihičko nasilje. Dakle, vređanje muškarca i omalovažavanje njegove ličnosti i njegove porodice. Recimo, ja se sad izvinjavam što moram, ali moram da kažem, recimo, unošenje u facu, vređanje i, recimo, kad vam kaže žena ti si glup, ti si lud, ti si bolestan, onda psuje, onda kaže mamuti, neću to izgovoriti, naravno, svakako sve i da psujem na kanalu, ovom sigurno to ne bi govorila, čisto samo, naravno, da kažem, zbog svega da nam ne bi
kanal gasili i tako dalje, ali bez obzira na sve, znači ja ne koristim takve reči. Zatim, primer, roditelji su te napravili u degena, recimo to, uz svakako ovo psihičko nasilje podrazumeva i pretnje, dakle psihičko ugnjetavanje, pretnje zvaću policiju, iako nema razloga da zove policiju, preti. A zašto je ovo bitno? Zato što su ih profeminističke agende i profeminističke sigurne, nesigurne ženske kuće naučile da kad god spomenu da će zvati policiju, da muškarac treba da se toga uplaši, jer zna šta ga čeka, tako? Maltretiranje pred policijom, eventualno i zadržavanje, zabrana prilaska njoj, što njima u principu ne pada nešto teško, zato što oni već kada dobiju te uvrede silne, njima više do te žene toliko i nije ni stalo, ali bude problem ukoliko ona maltretira i ucenjuje i sa decom i pa kad kaže ti ćeš ići u pritvor, pa nećeš videti decu ili ćeš biti 30 dana ćeš dobiti zabranu prilaska, odnosno prvo 48 sati pa 30 dana, pa za to vreme ti neću davati decu. Znači to su oni realni strahovi koji svakako postoje i oni na taj način i žene na taj način ucenjuju. Ne kažem sve žene, kažem neke žene koje se služe ovim. Zatim, šta je sve psihičko nasilje? Šta je sve kao zabeleženo u literaturi pa i u sudskoj praksi? Zatim, moram ovo isto da kažem, pošto oni slično ovo navode i za žene, da žena trpi nasilje. Pa čekajte, ako žena trpi nasilje kad je muškarac ljubomoran, ako je ljubomoran, onda možemo to da tumačimo i ovako, da isto psihičko nasilje predstavlja i kad je žena ljubomorna na muškarca i kada prisluškuje telefonske razgovore, gleda u telefonske poruke, prati ga, uhodi ga, prevrće po njegovim džepovima. Znači, ja sad sve pričam ono što kažu sigurne, nesigurne ženske kuće. Znači, ako je nasilje nad ženom, psihičko nasilje nad ženom, to kada muškarac gleda u njene poruke, gleda, ne znam, u telefonski poziv i tako dalje, prisluškuje i sve ostalo, onda je faktički nasilje nad muškarcima isto to kada žena vrši. Dakle, nemojte da budemo neravnopravni. Ste hteli ravnopravnost, ajde onda da budemo ravnopravni. Zatim, kontrola kretanja. Gde si bio, šta si radio, za koga si se tako sredio. Tako? Ako to važi za žene, mora da to važi i za muškarce. Zatim idemo. Fizičko nasilje nad muškarcima, koje odmah je sledeće u rangu što se tiče učestalosti i kontinuiteta. Nasilje nad muškarcima. Fizičko nasilje je svaki akt fizičkog napada ili pokušaj fizičkog napada, unošenja u lice, onda grebanje noktima recimo, onda nanošenje posekotina, bacanje predmeta na muškarca, odnosno gađanje muškarca, šamaranje i udaranje, svakako udaranje i po glavi i tako dalje. Pre nego što ovo samo kažem, zaboravila sam par stvari još da dodam kod psihičkog nasilja. Psihičko nasilje je ucenjivanje, isto to samo da kažem. Recimo, ako budeš išao kod drugara, roditelja, ja ću onda uraditi ovo ili ono. Onda vikanje, urlanje, unošenje u face, siktanje, to sam rekla malo pre, ali čisto samo da to vidim da nisam to iščitala do kraja. Znači, to je fizičko nasilje, vi svakako možete dodati još što se predstavlja fizičko nasilje. A u svakom slučaju to grebanje i šamaranje, to je negde najviše prisutno. Međutim, naši muškarci su takvi da uglavnom ta nasilje ne prijavljuju iz više razloga. Jedan od tih razloga je što znaju da niko neće postupati po tome i znaju da će ovi njima tamo policije reći pa daj, nemoj biti smešan, izdrži šta je ti to, pa si muško ili si boško, jel? Zašto ti je sad to problem što te malo išamarala, malo ti izudarala, malo ti vređala majku, oca i tako dalje. Šta je još nasilje nad muškarcima? Šta još može biti? Emotivno nasilje. Emotivno nasilje je onaj vid nasilja koje može biti svakako i pasivna agresija, kada emotivni partner ima potrebu za razumevanjem, toplom nekom reči, jel tako, i da ga ona sasluša, a ona ga recimo ignoriše, okreće leđa i zatvara recimo vrata ispred nosa, što bi se reklo, odnosno zalupi vratima.
Dakle, izostanak razumevanja i pažnje, što je vrlo, da iskreno vam kažem, i teško dokazivo i vrlo je nezgodno u ovo današnje vreme profeminističko uopšte ovakve teme i o ovakvim temama pričati. Jer prvo, muškarac koji je ponosan i koji naprosto zna kakva je situacija danas u svetu i uopšte i u našoj državi, sve ostalo, ovakve stvari nikada neće verovatno ni priznati, ali će ga to zasigurno verovatno najviše i pogoditi i povrediti. Dakle, taj izostanak razumevanja pažnje, kažem, okretanje leđa, lupanje vratima i tako dalje. Sad ima ovde jedna isto bitna stvar, da, odbijanje komunikacije svakako, ali vidite zašto ovo sve pričam. Sve ove stvari i mnogo blaže od ovih stvari, žene i centri za socijalni rad navode u svojim nalazima da je to nasilje nad njima. Dakle, kada muškarac ovakve stvari radi i mnogo blaže od tih stvari, u smislu nasilja nekog, oni to navode da je to nasilje nad ženom. Ja ću vam dati primer isto da, recimo, koliko je običaj da žena spremi ručak i da, ja sad ne bih da ulazim u neke, kako da kažem, teme i detalje, zato što će, bit će, da kažem, i komentara vaših i možda osude i tako dalje, ali ima nekih porodica gde je, recimo, normalno da žena spremi ručak nedeljom ili da generalno sprema ručak i da se zna da je to ručak ili večera, šta god, i sad onda se desi jedan period kada postoji neka pasivna agresija i kada postoji upravo ovo okretanje leđa i kada ona prestane da, recimo, sprema ručak i tako dalje. I sad, da je obrnuta situacija, neko bi rekao, pa evo on vrši nasilje nad njom, nije dao da jede, nije zaradio, recimo, novac, nije ostavio novac i tako dalje. Sad svako normalno od vas bi rekao, pa dobro, ako nije ostavio, ona je sposobna, ali tako odrasla, nek ide sama da zaradi. Ali što se dešava kad se to čini muškarcu? Dakle, kada je običaj negde u porodici da se skuva, da se spremi i to izostane u nekom momentu, ali na jedan pasivno-agresivan način, svađalački način i uz ovo sve što sam malo pre navela. To su, opet kažem, vrlo neke stvari koje su, mislim, to u principu pred institucijama, ako institucije to neće, vi to nikada nećete moći ni da dokažete, to samo možete da osetite da vas je povredilo, da vas je zabolo. Sad ja ispadnem kao neki porodični psihoterapeut, ali pričamo otvoreno. Znači, šta sve može biti emotivno nasilje? Smatram da je to emotivno i psihičko nasilje najgore od svih ovih nasilja, posebno kada postoji ta zabrana slobode kretanja. Neki muškarci su vrlo, vrlo osetljivi na to kad im neko, da kažem, kontroliše kretanje. Ja ne kažem u porodici kad postoji dobri porodični odnosi, kada ste na okupu, u redu je da se verovatno zna, evo, danas idemo tamo i tamo ili danas odlazim, tamo i tamo treba da odradim određene obaveze ili ne mora ni da kaže gde odlazi, ali uvek je žena ta, ne kažem samo žena, i muškarac treba isto, naravno, da pazi na te stvari koje su hipersenzitivne. Uvek je lakše i lepše reći vola bih da znam kada se vraćaš, da bih mogli da organizujemo naše zajedničko vreme, ili zbog dece, da tako postavi neko pitanje, dakle, vola bih da znam kada dolaziš, zato što bih volala da te dočeka topao obrok, dakle, da spremim na vreme, a da opet se ne ohladi. Uvek možete lepše da pristupite tome svemu i da na lep način nešto pitate i nešto kažete. Tako da, ja opet kažem, sad ne ulazim u neke porodične odnose, ko kako to sebi organizuje, sve, kako da kažem, sve je u redu, dok drugo to ne povređuje. Ali, kažem, emotivno nasilje je vrlo široko i žene vrlo lako mogu da vrše ovo emotivno nasilje, zato što žene znaju šta njihove partnere boli, šta će ih caknuti u dušu, u srce. Tako da, to, eto, ja bih samo rekla, emotivno nasilje se vrlo teško inače dokazuje, ali što se tiče muškaraca, svako od ovih nasilja se vrlo teško dokazuje, tako da ako ćemo rangirati neko nasilje, onda naprosto sve zajedno je teško dokazati, ne samo jedno ili drugo. Zatim, ekonomsko-finansijsko nasilje. Sad, zašto spominjem ekonomsko-finansijsko nasilje? Vama se ni jedan muškarac neće požaliti
da je trpeo ekonomsko-finansijsko nasilje. U principu tako je. Sem ukoliko krene da ga maltretira preko institucija, odnosno tu institucije maltretiraju muškarce, ne, ona je tu, da kažem, nebitan faktor, više je jedno sredstvo koje je izmanipulisano i koje agendi služi da maltretira muškarca, a kada maltretirate muškarca, automatski maltretirate oca deteta, odnosno oca dece, a to dalje znači da to dete ima izgleda da kad tad ostane bez adekvatne zaštite od strane tog oca. Tako da, obrni, okreni, cilj agende jesu deca. A agenda koristi žene za razne neke stvari, to žene nažalost ne kapiraju. Vi prave žene koje pratite ovo i koje mi napišete koju lepu reč, ne zato što mi napišete lepu reč, nego zato što razumete o čemu pričam, vama zaista svaka čast i moram da pohvalim ženice koji prate Pokret Džim za Srbiju. Dakle, svaka prava žena, svaka istinska dama, svaka odana verna supruga, svaka dobra majka, savesna žena, savesna supruga se neće pronaći u ovim mojim rečima i neće ovo prihvatiti kao neki atak na njih. To sam ja primetila i moram da vas pohvalim, zaista vas majke, vas žene, vas devojke, da ne kažem i devojčice, koje sve ovo pratite i koje nikada niste ove moje reči prihvatili kao neku kritiku vas. Zašto? Zato što se niste našli u tome. Niste se našli u tome zato što niste nasilnice, zato što niste agresivne, zato što poštujete svoje muškarca kojih imate, a kojih nemate, opet živite svojim životom. I niste u zabludi, jako bitna stvar, niste u zabludi da će vas bilo kakva agenda, posebno neprofeministička, zaštititi. Jeste svesne toga da ćete u životu ili same, da kažem, voditi svoj život pa ćete sebe štititi kako god znali i umele, ili ćete naprosto imati nekog partnera, ali ste svesne da vas neće agenda zaštititi. To je jako bitno. Njima uopšte nije u interesu žena. Dakle, prava žena su samo instrument za dolazak do cilja agendi, a žene su im instrument manipulacije. I to kada shvatite, sve će vam biti jasno. Pričali smo o tome da sistem neće da zaštiti istinsku pravu žrtvu, ženu. Imate mnogo žena koje trpe nasilje, ni prstom nisu mrdnuli da ih adekvatno zaštite. Tako da, opet se vraćam na to gdje su tu prava žena. Sad, ja sad pravim malo digresiju, čisto da ne bi me neko pogrešno shvatio, moram jako polako, jako pažljivo o ovome da pričam. Sad, vraćamo se na temu, ekonomsko i finansijsko nasilje. Šta može biti ekonomsko i finansijsko nasilje? Oduzimanje para, bez njegovog znanja, ostavljanje njega bez para, skidanje svih para sa njegove kartice, sa njegovog računa, svakako i krađa para. Ja sam imala situaciju da čujem jednu priču, opet kažem, neću da kažem iz kog predmeta i šta je, da ne bi neko rekao kako Milina odaje svoje informacije iz predmeta, jel? Od toga nema ništa, to nećete dobiti taj materijal, ovi koji to jedva čekaju. Dakle, žena je došla, bivša partnerka je došla čoveku na stan, što bi vi rekli u žargonu, na gajbu, sa detetom u ruci i sa limenkom piva podnapita i krenula je da ga maltretira i da ga ucenjuje, da je nešto on da, on to nije hteo da je da. Nisu u pitanju pare, nešto je drugo u pitanju, ali nije bitno. Ona drži dete, dete tu naravno plače, rasplakalo se, mislim, neki godinu i po dana možda dete je u tom trenutku imalo. I šta ona radi? Dok je on krenuo da, mislim, zove policiju, tako nešto je bilo, ona je, verovali ili ne, otvorila njegov ormarić i izvadila 120.000 dinara. 120.000 dinara. I ona u tom momentu, pošto on joj je rekao da napusti prostoriju pre nego što je vidio šta je ona uradila, ona, kada je shvatila da se on okrenuo prema telefonu, da i kad je bio zauzet zvanjem policije, naravno otvorila je taj ormarić, ali je zaboravila da ga zatvori. Otvorila ga je, uzela keš, lovu, jel? I polako krenula da šmugne iz stana. Sad odjednom hoće da ide, jel?
Međutim, on kad je shvatio šta je uradila, naravno rekao da stane i sačekali su policiju. Ona je taj novac vratila, ali, vratila, ostavila ga je u stanu. Ali hoću da vam kažem, šta mislite šta bi se desilo da je muškarac to uradio ženi? Bilo bi on vrši nasilje ekonomsko, tako? Šta se dešava kada žena maltretira muškarca preko institucije, kada ga lažno prijavljuje 10 puta i kada on 10 puta mora da ide u policiju i 10 puta mora da angažuje advokata i da se naplaće advokatima, lešinarima, što bi neko rekao. Šalim se naravno, nisu svi advokati isti, ali mi svakako, da kažem, trudimo se da i mi advokati da budemo ljudi i u tim situacijama, ali, opet kažem, šta god daje, te tarife jesu prevelike i kada vi imate 10 puta odlazak u policiju i 10 nekih prijava lažnih, kako god, vi faktički u jednom trenutku osetite da ste ekonomski i finansijski iscrpljeni. I to jeste nasilje u porodici. Jer, zašto kažem to? Zato što isto to centri za socijalni rad koriste, zloupotrebljavaju kada otac prijavljuje da nemajka vrši nasilje nad detetom. Dakle, nemajka vrši nasilje, on prijavljuje to nasilje, centar kaže, pa on vrši ekonomsko i finansijsko nasilje. Ja sam to viđala u dosta slučajeva. Idemo dalje. Šta sve znači može biti ekonomsko i finansijsko nasilje? Ja sad ne znam koliko vi ovde vidite, ja vam stalno kao pokazujem, ali mislim da vi baš apsolutno ništa ovde ne vidite i sitno je i neuredno je. Mislim, priznajem, nemam ja lep neki rukopis, ali trudim se. A zatim idemo dalje. Rekli smo emotivno nasilje, ekonomsko i finansijsko nasilje. Seksualno nasilje. Seksualno nasilje, iskreno vam kažem, neki adekvatan primer da vam dam. Ja sam ovako malo konzervativna, pa ne znam šta bih vam to dala neki primer tačno, ali pošto mi sad pričamo tako profesionalno, u temi smo nasilja, svakako da ima raznih vidova nasilja, seksualnog. Tu bih dodala i možda neku kombinaciju psihičkog i seksualnog nasilja, provokacija određenih, što ima u praksi vrlo. Recimo, tipa aludiranje na potencijalne prevare sa njegovim kumom, drugom, bratom, ocem i tako dalje. Dakle, neke žene to rade i to jeste psihičko-seksualno nasilje. Kombinacija ova dva. A pošto su prepuni članci kako žene mogu da trpe seksualno nasilje, ja ne kažem, ima, nažalost, država se nije postarala adekvatno da zaštiti te žene, ali isto tako ima i muškaraca koji trpe emotivno, seksualno, psihičko nasilje. Recimo, primer mogu da dam, recimo, on smatra da ne treba da vode ljubav pred detetom ili pred decom, da to nije dobro za njihovu psihu, a ona pomahnitalo navaljuje i ucenjuje, recimo. To bi se isto moglo podvesti pod nasilje, pošto je to protiv njegove volje u tom momentu. Jer žene stalno govore i sigurne, nesigurne ženske kuće da je seksualno nasilje to kada je protiv volje žene. Evo ga, ovdje imamo situaciju da je to protiv, recimo, njegove volje. I naravno imamo druge vrste nasilja, ucenjivanjem, ucenjivanjem i to ono, recimo, nećeš dobiti da vidiš dete, neću ti dati da vidiš dete, nećeš vidjeti dete nikada više, kako ja sad to, ušla sam u ulogu nasilnice, jel? Mislim, moram da vam slikovito to prikažem. Šta može biti još druga vrsta nasilja? Može biti ogovaranje muškarca i iznošenje neistina o muškarcu, omalovažavanje njegove ličnosti, njegove figure. U svakom slučaju, jedno bezobzirno i perfidno ponašanje. Sad, sve ovo, ponekad, ja ne kažem da niko nikada nije ovako nešto doživeo, ali dešava se da sve ovo se ponekad desi u nekim zajednicama sporadično i naprosto ljudi sednu, popričaju, kako da kažem, izvinu se jedan drugom, izgleda odnose,
poprave ponašanje jedan i drugi, ali kako da kažem, uvek može jedna strana drugoj da kaže šta je mene izazvalo ili šta je tebe izazvalo da to i to učiniš, ajde da popričamo, ajde da sednemo, ajde da se dogovorimo i onda se ti odnosi ili poprave ili se nažalost ne poprave, ali ja sam uvek za to, pošto sam ja neko ko voli da miri ljude, meni je uvek žao te dece i uvek pomislim, to i razgovaram tako i sa svojim klijentima kada imam prvi razgovor i drugi razgovor i treći, uvek kažem žao mi je, da li postoji mogućnost da se ti odnosi poprave, uvek sam za to, znači uvek sam za to da ljudi budu na okupu, da se slažu i sve ostalo. Međutim, kada ima, ja nekad preteram u tim pitanjima da li može, pa onda dobijem one odgovore, naravno da ne, već sam rekao da to ne dolazi u obzir i tako dalje i tako dalje. Zato što kada su u pitanju sva ova nasilja, kad žena vrši nasilje, kada on recimo ćuti i trpi, kada onda doživi da ona njega lažno prijavi, onda su tu zaista ti odnosi toliko, da kažem, uništeni i ja bih rekla kada se toliko pokarabase ljudi, da onda zapravo tu nema nekih ni izgleda da se to popravi. Ali u suštini ja sam uvek za to da ukoliko mogu da se ljudi pomire, da to rade mimo institucija, mimo suda, mimo tužilaštva, mimo advokata, jer smatram i duboko verujem da je tako bolje i lepše da se neki odnos popravi. Ili na kraju krajeva okonča. E sad, da li sam ja nešto ovde zaboravila? Sad, samo da se vratim na ovo institucionalno nasilje, znači kada se ovo sve desi, što sam malo pre ispričala, nasilje nad muškarcem, i kada to, da kažem, eskalira i u neko nasilje nad decom, nad detetom, i kada muškarac krene to da prijavljuje, ukoliko je Centar za socijalni rad rešen da se drži onoga od početka, a to je da navodno štiti ženska prava, onda će oni gledati njega da na sve moguće načine ugnjetavaju. Upravo sa ovim institucionalnim nasiljem, ponavljam, sve je u njihovim rukama. U njihovim rukama i to, kada vam žena kaže zvaću policiju jer prijavit ćete da si nasilnik. Dakle, kada to žena uradi, to sad je malo isto dubioznija priča, ali to ću vam isto reći jako bitnu informaciju. To je javna tajna, oni su dobili po svim tim policijskim upravama naloge da reaguju na nasilje kad prijavi žena, ali kad prijavi muškarac da na to baš i ne reaguju. Tako da zbog toga mi imamo takvu statistiku, a mi ćemo svakako se potruditi da dobijemo određene neke brojke i cifre, čisto da da imamo naprosto tu kalkulaciju i da imamo taj podatak, ali kako i šta to neću napred da pričam previše. Dobit ćete svakako informaciju kada je dobijemo i mi. Ali, vezano za taj moment kada vam kaže neko i kada vam neko lažno fabrikuje neku prijavu, tako, nekog lažnjaka, zvaću policiju, reći ću da si bio nasilan, prijavit ću te i tako dalje, policija tu krene najpre da rovari. Dakle, policija zove javno tužilaštvo, oni tamo u principu preko 98% slučajeva, 99% slučajeva, da ne kažem 100%, određuju hitnu meru zabrane prilaska tom muškarcu na 48 sati. Nakon toga, po defaultu, produžuju na 30 dana. Opet kažem, kada je u pitanju situacija da žena prijavi. Ali zato onda naravno idete sudski postupak i sve ostalo, ali zato kada muškarac prijavi nasilje nad rođenim detetom, onda imamo ove situacije da se oni zlopate zaista pred institucijama da dokažu nasilje. Ja vam sve ovo pričam sada, sledeći put hoću da vam napravim isto tako vezano za nasilje nad decom i još sam htela nešto da vam napravim, to ćemo isto o tom potom. Nakon toga ja ću vam dati neke konkretne primere i onda pravimo rezime cele priče i dajemo odgovore na vaše pitanja šta raditi, kako se braniti i kako konkretno postupati. Jer od ove moje priče vi suštinski nemate ništa ako ja samo pričam, tako i naglabam neke teme, a i od ovih papira suštinski nemate ništa, ništa konkretno. Oni neće imati nikakvu funkciju i nikakvu važnost
ukoliko vam ja ne dam poentu i ukoliko vam ne dam konkretne odgovore na vaše pitanje i ukoliko vam ne kažem šta su vam pravne mogućnosti. Dakle, ovi papiri ništa ne znači sam eventualno za neku potpalu, za neki roštilj. Znači, moramo biti konkretni kao i do sada što smo radili. Ja uvek volim da ako nešto radim, ako se nečim bavim, da to nešto ima svoju svrhu, cilj i poentu, a ne da ja sad tu vama pričam, da vas zamajavam, pošto mi nismo ovi klasični političari koji žive na budžetu Republike Srbije, uguzičili su se tamo u parlament Republike Srbije i samo trućaju nekim temama nebitnima, ne bave se ovim Centrom za socijalni rad i ne bave se okupiranim institucijama i ne bave se institucionalnim nasiljem koje trpe i deca i roditelji. Dakle, i deca i roditelji. Ne bave se diskriminacijom, ne bave se ozbiljnim pitanjima, ne bave se ugrožavanjem osnovnih prava ljudi i prava dece i prava roditelja i sve ostalo. Znači, moja priča će imati poentu tek kada dođemo do nekih, još par videa treba da snimim, pa onda kada vam ispričam slučajeve, da vidimo korake šta treba raditi. Ja ne kažem pred ovim institucijama kakve su, koliko je nešto efikasno i efektivno, to i sami znate. Sud odlučuje, sud donosi odluku, mi smo tu da, mi advokati, kad kažem mi smo, advokat je tu da zastupa interese svog klijenta, svojih klijenata, da zastupa interese tog nekog, interese tog nekog deteta čiji je taj klijent roditelj. Ali, nažalost, institucije su te koje donose odluke. Tako da mi imamo velik problem u Srbiji, to će vam svaki advokat reći, što parnični postupci pa i krivični postupci traju nedogled. Zakazuju se isto tako na neke, da kažem, duže periode, što se obesmišljava borbu i prava deteta. Moja negde želja, ideja da sam na pozicijama gde mogu da odlučujem, ali to očigledno nekom odgovara da je ovako nakaradno, ja bih svakako taj period smanjila ili bih gledala da se da se što skrati, što više skrati taj period sudskog odlučivanja, prvostepenog suda, drugostepenog suda i tako dalje. Zato što nema smisla da se vi vucarate po sudovima ne znam nija koliko godina. Što nije ni normalno da stalno morate da angažujete advokata. Bilo bi super kada bi se zakon primenjivao, onda ne biste imali ni situaciju da morate idete na sud. Ali pošto vas svaka budala, svaka budaletina može prijaviti za bilo šta i da je to prođe, onda je jasno da i mi moramo naći način i mehanizam da se od toga odbranimo. Vi ne možete da sprečite to, mislim, ne možete da sprečite. Možete da birate sa kim ste, ali nažalost nekad muškarci to ne mogu da prepoznaju. I na kraju krajeva, znate šta, nije problem ni to što je neko zao i to što je neko spreman da podnese lažnjaka protiv vas. Problem je što su institucije tu nasilničke koje procesuiraju takve lažne prijave. Ono što sam pričala, to vam je faktički agresija institucija nad vama. Znači, nije problem, mislim, problem je sve. Problem može da bude svaka osoba koja je zla i koja hoće da vam naudi. Ali ona ne bi mogla da radi ništa sa tom lažnom prijavom, da sa druge strane nema institucije koje će da procesuiraju tu prijavu i da procesuiraju tog mučenika. Tako da, naš problem jeste taj što institucije vrše institucionalno nasilje. A što se tiče žena, ja hoću da kažem, ima naravno dobrih žena, požrtvovanih žena, majki, pravih dama, žena koje nikada ne bi ni lagale, niti bi učinile išta protivpravno, niti bi podnele lažne prijave, ali nažalost ima i takvih. Sad, pošto znamo da ima i takvih, onda mi moramo da nađemo način da se adekvatno sa tim nosimo i da se adekvatno sa tim borimo. Opet kažem zašto? Zato što je svaka sloboda bitna. Svaki taj klijent, svaki taj otac i njegova prava su neprikosnovena. To je pod jedan. Ali, šta je bitnije od toga? Bitnije od toga je to što je on zaštita tom detetu. I ako vi njega sklonite od tog deteta, to dete će ostati faktički samo kao list na vetru, još ako ima
za majku, ne majku, koja vrši nasilje, a to je u ovakvim slučajevima uvek tako. Neće otac prijavljivati majku neosnovano, nego je prijavljuje zato što je vršila nasilje, je li tako? I još ako to dete ostane samo kao list na vetru, šta vi očekujete od tog deteta? Još ako ono otuđuje to dete od tog oca, onda je to teško psihičko nasilje. Ja neću uopšte da se bavim previše tim, zato što da ne bih davala ideje i da ne bih davala načine kako se to radi. Postoji tačan model, kako da kažem, po modelu se to čini. To njih obučavaju. Nijedna žena ne zna to da radi sama od sebe, dakle da otuđuje dete od oca. Niti može da to radi bez institucije. Znači njoj treba institucije koje neće reagovati na to što neće da preda dete ocu. A kada govorimo već o diskriminaciji, kada pričamo o institucionalnom nasilju, teška diskriminacija zastupljena je upravo pred tužilaštvom i pred sudovima. Vi kada prijavite ženu, gospođu, koja je trpela nasilje ceo život u braku, jel? Kad je prijavite da neće da vam preda dete, a mora da prijavi dete, mora da preda dete, sad ću ponovo da ne bih sa lapsusom nastavila. Dakle, imamo situaciju da gospođa koja je trpela neko nasilje i koja je tražila pomoć od institucija, naravno sve lažno prijavljivala, krene da krši odluku sudsku i neće da predaje dete svom rođenom ocu i institucije u tome pomažu. I otac prijavi, kaže, pa ovo je krivično delo, ali tako, postoji krivično delo koje u biću svom, tako, sadrži sve ove elemente, dakle, ne postupa po sudskoj odluci, ne predaje dete ocu. Kada prijavi otac to, šta mislite? Da li je procesuiraju državni organi? Ne procesuiraju je. A kada otac ne preda dete 2, 3 sata, 4, odmah ga maltretiraju, stavljaju mu lisice na ruke, određuju mu zadržavanje policijsko, pa onda privođenje, pa onda, ne znam, pritvori, zatvori i tako dalje. Dakle, to je diskriminacija. Ništa ja nemam protiv da se poštuje zakon. Ali primenite zakon jednako i kad su u pitanju nemajke koje uskraćuju deci pravo na kontakt sa roditeljem. Ista priča vam je i za institucije. Ko ste bre vi po tužilaštvima što sedite, što slušate okupatorske agende? Ko ste vi da uskraćujete deci pravo na kontakt sa njihovim rođenim očevima? Znam ja koji je cilj vaš. Cilj je taj da se dete odvoji od svog rođenog oca, da njega izmaltretirate i da onda od njega napravite, da ne kažem, šta? Monstruma i tako dalje i tako dalje. Zato što kad turirate čoveka koji je ispravan i koji je pravednik, šta možete da očekujete od toga? Šta hoćete da prouzrokujete? Zašto to ne radite sa nemajkama? A imate dokaze o tome da dete samo govori šta joj ta osoba, ta nemajka čini i radi. Dakle, imate dokaz crno na belo, lekarske nalaze, izveštaje i sve ostalo, imate detetove reči i nećete da postupate. Nećete da postupate, ali zato očeve maltretirate. Ja imam jedan isto primer, ja sam mislila ovo da ostavim tamo za neki video pred kraj, ali sporadično ću ja vama pričati o nekim slučajevima. Bio je jedan otac koji je došao u tužilaštvo da izvrši uvid u predmet. Zašto? Znači, on je imao situacije da mu ova ne predaje dete, da centar piše, u nekom momentu je centar krenuo da piše drugačije nalaze, ali oni u jednom trenutku krene sebe da štite. Znači, institucije dok podržavaju nemajku, podržavaju i onda kada, to već postane krivično delo, tako, ona ne predaje dete u kontinuitetu, to je teško krivično delo, o tome ćemo pričati svakako. I sad šta radi institucija? U jednom trenutku oni ne daju uopšte da se to dokaže. Zato što bi to faktički značilo da oni sami sebi uskaču u stomak. Oni krenu da brane sebe. Oni s faktički daljim nastavkom protivpravnog ponašanja i postupanja brane sebe i svoje tamo nadležne zaposlene. I šta se dešava? On ode da izvrši čovek uvid u predmet, bio jako uporan, naravno, kao i svaki savestan otac. Sam je došao da izvrši jedničak uvid u predmete i otišao je tamo u hodnik u javno tužilaštvo i
rekao je tog tipa nešto da želi da izvrši uvid u predmet od njegovo pravo, ništa on nije vređao, to mu 200% verujem, i onda mu je da je to bilo zamenik javnog tužioca, sad su svi javni tužioci koji tamo rade, mislim, sem ovih saradnika, ovako stavio ruku, jako ga je stegao, pritisao ga je jako i rekao mu šta ti čoveče hoćeš, prestani više, prekini više ovo da radiš. To mu je rekao i tako ga je jako pritisnuo i meni mislim je teško to da uopšte prepričavam i sve ostalo, ali to je prestrašno. Znači on je krenuo fizički da se iživljava nad jednim ocem. Naravno, kamera, kao i u slučaju advokata Miline Dorić, nema kamere, ali tako? Kao ono kad sam ja bila napadnuta u sudu, nema svedoka, nema ničeg. Njima se može to. Zašto im se može? Zato što imaju zaštitu da to rade. Dakle, oni su dobili sve moguće i nemoguće zaštite da se tako ponašaju, ali to vam je tipičan primer institucionalnog nasilja u sprezi sa fizičkim i institucionalnim nasiljem. Šta si ti, bre, i ko si ti da nekog hvataš za vrat i da nekom osporavaš njegovo pravo na roditeljstvo? Znate šta je epilog svega ovoga i šta je zaključak cijele ove priče? Mislim, ti procesi traju u nedogled, ukoliko ih neko malo ne požuri. Bitno je da se ti procesi izboksuju što pre iz Srbije, i to su i svesne sudije. Dešava se to da sud u Strazburu u velikom broju slučajeva takva kršenja prava deteta, nereagovane na nasilje i sve ostalo, zaista smatra da je težak prekršaj zemlje članice Republike Srbije, zato što Republika Srbija ima obavezu da poštuje tu konvenciju, ali prođu godine. I oni sad misle, eto, proći će godine, mi možda više nećemo ni raditi, tu možda ćemo se negde prešaltovati u neku drugu instituciju, ali eto, šta nam može jedan otac, običan smrtnik? Dakle, tako se razmišlja. I to vam je tipično, klasično razmišljanje institucionalnih nasilnika. Ne može nam niko ništa. Možemo da se bahatimo, možemo da ugrožavamo prava deteta, možemo da se iživljavamo sa očevima. U našim rukama je i podnošenje prijave i procesuiranje i sve ostalo, i lobiranje i kod ženskih sigurnih kuća i u centrima za socijalni rad. Evo šta im za čas posla oni mogu da dobiju neki nalaz koji njima odgovara. Za čas posla mogu da se potrude da se organizuje instruisanje žene, da određene iskaze daje. Najgore od svega toga je što oni imaju atak na decu i tu sam ja vrlo osetljiva. Opet ponavljam, bez obzira što mislim, to su deca od određenih majki, očeva i tako dalje. Ja bih trebala da tu budem, jel tako, profesionalna i da kažem, predmet je ko predmet, eto, to je jedna fascikla, sad nemam ovde ispred sebe neku fasciklu da pokažem fizički, da kažem, evo, to je jedan predmet koji je, kao i svaki drugi predmet, a vi imate iza fascikli, da kažem, duše malo su neuredne, ali to je zbog mog obima posla. I da kažem, evo, to je jedan predmet kao i svaki drugi, ja ću da taj predmet tako posmatram, ako uspijem da nešto uradim, ako ne, nikom ništa, šta sad da radim? Nije nikom ništa. Nije, to je samo jedan predmet. Nije, to je samo jedan proces. To je život jednog deteta. To je život ove dece i to su životi, to su prava očeva. Dakle, to je jedno biće. Taj otac je jedno biće, to dete je jedno biće. I naravno da ja kao čovek na to posmatram malo drugačije nego da kažem sad, evo, to je jedna fascikla i to je jedan predmet. Šta je sad da radim, sistem je takav, pa je takav, evo, sistem i mene nagazio. Milina, bolje ti da se, ne znam, skloniš i povučeš zato što, šta imaš ti od toga? Pa samo imaš štete, jel tako? Nećemo tako. I to je ono što sistem hoće od mene i od svih nas, da kažemo, dižemo ruke od svega, nije ovo za nas, mani se ti toga, znaš šta, može da nastradaš i tako dalje. Pa, gospodo, nasilnici iz institucija, ja se ne rukovodim tim stvarima. Ja da sam se rukovodila tim stvarima, prvo nikada ne bih bila advokat, a i pre toga, moram da vam kažem, da nikada ne bih ni pravni fakultet uz dete završila. U roku, dakle, državni pravni fakultet. Da sam se rukovodila tim
to su neki drugi predmeti, neki drugi životi, neke druge tuđe sudbine i tako dalje. I završila bih ovo, pa sutra ili preko sutra, mislim da ću sutra uspeti da vam napravim još jedan video. Htela sam svaki dan po jedan da vam kačim, odnosno da vam pričam, da kačemo snimke, a ja da pričam uživo. Međutim, vidjet ćemo da ću sutra uspeti, mislim da hoću. I završavam sa ovim, što sam objavila, bila na svom Facebook profilu, to je neka sigurna ženska kuća koja vam govori, kaže šta da očekuješ ako prijaviš nasilje. Šta da očekuješ ako prijaviš nasilje? I onda sam ja ovde prokomentarisala dole, pa vidim da sam dobila pozitivne reakcije na Facebooku. Kaže, šta sam napisala ja? Šta da očekuješ ako prijaviš nasilje? Ako si otac deteta koje trpi nasilje, onda možeš da očekuješ šikaniranje i maltretiranje od strane institucija, jer si se drznuo da zaštitiš svoje rođeno dete. I onda idemo onaj hashtag Stop institucionalnom nasilju. Dalje ruke od naše dece. Dalje ruke od prava roditelja. Dalje ruke od člana 65 Ustava Republike Srbije. Dalje ruke od nedužne dečice. Sram da vas bude. Šta ovde piše? Da ona živi bez nasilja. Hajde da ona i on žive bez nasilja. Dajte deci pravo njihovo koje im pripada. Dajte im mogućnost da ostvare pravo na opstanak i razvoj. I kada već govorite da ona živi bez nasilja, onda nek se to odnosi na decu koje trpe nasilje od tih koje vi štitite po svaku cenu. Pa i po onu cenu kada one vrše nasilje nad svojom rođenom decom. A sva ta deca su deca svih nas. Odnosno, ja bih to lepše rekla, sva ta deca imaju pravo da ih svi mi zaštitimo. Bez obzira što im nismo po biologiji ništa, jel tako, nismo u biološkoj nikakvoj vezi i srodnosti, ali imamo obavezu da reagujemo na nasilje kada to čine profeminističke agende. Agresivno, institucionalno, po svim poljima, u svim sferama, u svim porama. Za sada toliko. Lepo provedite dan, pa se čujemo najverovatnije sutra. Hvala na pažnji, svako dobro, doviđenja.